I pa se vidi moje ime Petra, onda su nove epizodi Minecraft, jedan ćemo igrati na vanili. Sa nama je Stex. Ćao. I ovo ne znam ko je stvarno. I Akiša, samo ja ne znam. Je li tu Akiša? Jes. Samo sad nije tu. Znači mi smo zauzeli ovu, onu i onu tamo planinu. Ko je ovaj Demelson? Sljedeća epizoda će biti na kanalu od Stexa, link će biti u opisu videa. Pozdrav za Romano, pozdrav za Ljubolje, pozdrav za Messi, Leon, sad ti pozdravi malo. Pozdravi ti njih isto, pa imaju svako po 2 pozdrava. Dobro. Čekaj, ovaj pozdrav za ovog Messija, pozdrav za ovog Finu. Evo, ne znam šta. Eto, rekao sam im ime. Hoćemo da gradimo kuću? Pa ne, u ovoj epizodi ćemo... Ajde, a u stvari ne. A gdje će... Pa šta da radimo? Pa ajde u mine, mislim, onako vidiš ja počeo učitu 54 golda za stack iron, ovi već imaju po 2 stack iron. Ajmo. Čekaj samo ja da... Ja ću da umrem od hrane. Ja ću da umrem od hrane. Idem ja da uzem cobblestone. Diamond! Gdje je Diamond? Vidio ovaj Marko Gamer, Diamond je naš. Kad prije tek počeo 4, samo 4, pa nije imao sreći. Ja sam kupio ovo kamenje tamo. Brat, on već otišao na neki u 11. level, je. Kad prije. Znači ljudi, mi ćemo između epizoda da igramo zato što je ovo vanila. Da. Pa ćemo vratno da imamo mnogo dijamanta i svega, zato što ja samo kopam, to je ono što ja radim. Svaki čas. Možemo tu ispod da napravimo nešto. Nećemo, ovo sam samo napravio rebisu. Vidim vam jedan dirt viška, eto sada ću ga tu. Evo ti i cobblestone. Imam, uzeo sam pola staka cobblestone. Evo, ja ću sebi da napravim pik. Sekiru. Ja, brate, ja imam samo jednu ovu buticu. I ja isto. Ja imam dobro prvo da nađem. Ja imam mač, sekiru, pik. Evo gugalj. Našao ugalj. To nam treba. Znaš ti šta je uglja, brate? Kupi ga, treba nam mnogo. Dobro, ovo, a ja pazim da ne istrašim srce, ovo nije neki UHC sad, ja onako pažljivo sam. Evo 14. Da, znači mi morat ćemo da idemo po hranu u sljedećoj epizodi, to je na tvom kanalu. Ali ja idem dole u mine da počnem da kopam. Evo, mine će biti... Evo, znači ću ga sa cobblestone. Oooo! Što je ovo? Ko je ovo? Aha, to je Stex. Ti ode skroz dole, a? Znači, mi smo stavili znakove da bi svi znali da smo mi zauzeli. 102. level. Oh my god. Znaš kada ćemo mi da se spustimo na level dijamanta? Kada idemo? Jedna butkica. Opa, Akiša je napravio crafting table. A ne znam ni da li Akiša igra s nama. Vidim čim je otišao od nas, znači on sam. Tako da ćemo staviti bez Akiša na znak. Ćao. Cool. Opa, Stex se puko Wi-Fi. Evo ga zove me. Sad će svi da ti vide ime onako, zašto sam ušao na Skype. Sad će svi da te dodaju. Ovo prekini sam. Pa, da znam. Sad će svi da te dodaju na Skype. Evo ugalj, sad ću vam pravim ovo. Ja sam našao isto ugljedo. Koje su korde spavne? Pomijem tu stolicu majku. Coca-Cola ima ovdje. Uzimaj samo ugalj, to najviše treba.
Pa za početak da. A ja imam onaj, ne, meni ne trebaju torčevi, tako da sam ja opušla. Meni sve svetlo u teksturi. To je najbolje. Ja ni nemam teksturu. Ja koristim neku Dantehovu teksturu, onako prvu sam našla, a sviđa mi se mnogo mačevi i sve. Vidi neko umro od visine. Toni JTTT. Oh my god. Pomoć Markom. Popni se. Što je pišu? Da, nema ničega, ti me zeza. Ja na 70. levelu. Iron, to. A ne, on je Iron. Mene su učinilo Iron, a to onaj granit. Ja što je mnogo... Evo je pećina, Fu, zbog toga 10 od mene. Evo je pećinja! Šta nađu? Našla sam pećinju. Pa ja sam i našla. Možda smo u istoj. Možda smo u istoj. U moj nema uopšte Iron. Moj ima uglje koliko hoće. Uglje, ja neću. Evo meni su učini Iron. A ja ima Irona ovdje na ovom serveru. Samo da nađemo neku, vrate, životinju, samo da uzemo i da ispekemo. Nećeš u majnu da nađeš životinju. Ti traži životinje, ja ću ugalj i to može. Čekaj, tražim Iron malo. Ljudi, nema Irona, samo granit. Ovdje ugalj, ja ne znam dok je više. Joj, misliš da kod mene nema uglje kokoće. Vratno smo isto učili. 22 uglja nema. Evo je lava, brat. Na kom si ti levelu, ja sam na 40. Četvrtom, brat. Jo, ja prepešeći pola majne nisam našao nijedan Iron. Cijel majn. I u cijelu majnu nema nijednog Irona. Lako. Ne smemo samo preduge epizode. Znači, da viš ti moje preživljavanje, 40 minuta epizodu, ja sam onako zablejao, potpuno zaboravio. 40 minuta trajala epizoda. Znate neko... Ja upao sam u lavu, neću vas da crknem sad. Evo ga Iron, konačno. Evo ga crkat, zna. Nisam, znao, nije imao crk. Znači, to ti prva smrt, a? Nisam crkao. Dobro je. Znači sam 6 Irona. Blago tebi, ja s jednim crketom idem u pećinu. Imaš jedno srce? Da. Wow. Šta me gređa? Ja ću napraviti dugme, stavit ću crafting, stavit ću dugme na njega jer... Ju, brate, ja sad ću se vratim, brate, ja neću više da istražujem. Onako ima malo helta. Ovo će neko staviti. Ja nikad neću da izađem iz ovog majna, da ti kažem nešto. Ne znam put do nazad. Ja znam. Izađi, nemoj se glupirati. Nemam piki, zaglavio sam se s pećnicom. Sad ću da izađem, ajde. Deto. Čekaj, napravim stone pik. Napravi. Imam 0 butica. Čekaj da mi se ispeče Iron kad sam ga već stavio. Ajde. Ali ja ću prvom da nađem još dok se to peče. A vidi, Iron ništa ne praviš od djela i to. Prvo ćemo napravimo što ćemo napravimo, to je kanta. Mislim da bi prvo kantu trebali napraviti. Imaš Irona da napravimo djelo i mač. Nikad se ne pravi... evo ga još Irona, to. Šta, brate, radiš sa tim pilićima u kući? To su pilići, to su papagaji. I to možeš da čuješ u svakoj moje epizodi, zašto se deru... Deru se od ove... Kako se zove, ble? Kad si to, brate? Šta bi imate? Ali to je to, ja idem nazad. Ne želim više da budem u manju. Samo da evo ga, uradio smo achievement Iron. Ja uzimam grudve. Hoće neko Skype? Treba. Pita neki lik u chatu, hoće neko Skype. Mi ne, mi već imamo tim.
Mislim ja, i on. Već 10 minuta, pa. Ali bit će nekih 15, da. Do 15. Svaka epizoda će 15 minuta. Rodko, šta radi? Dere se. Vidi opet. Alo, ptico. U nekom lajnu pečem iron. No. Ja gađam ovog dole, vrati. Time to strike i upgrade. Napravio je Stone Peak, Akiš. 2 gold apple. Šta će ti gold apple, majke? Ko? Mu neki lik napravio 2 golden apple. A ne, znači sad naš napravio 2 noć apple. Noć ga apple, noć. Ta jabuka razvaljuje, ko nju ne bi volao da ima. E sad ja uspim da izađem napolje, bilo bi lepo. Ja, neću. Ti da izađeš skoro, jel? Pa pitanje. Mislim, ja sad samo da nađem izlaz iz ovog majna. Prvo što tu radim ću ja nađem životinju. Ja, brate, smiriš i te papagaje. Aj, probaj i za mene i za tebe da nađeš hranu, dok ja izađem odavde. A to. Jel imam da ja izlazim 2 godine? Možda ovamo izlaz. Aj, možda ovamo. Ovamo. I ja napravim cijel krug, bravo. Ja ne znam, konj, da me zaziš za ovo konj. I zec! Ne pričaj sa njima, bodite. Ja s ovim konjem ne mogu... Meni ne vredi, naš kačer nađem izlaz napolje. Može, brate, samo teraj na gore. Ma ja gledam iz rupu iz koje sam ispod. Pa nemoj da je gledaš, ti samo idi na gore. Evo ga, nije iron. Si zašto? Ne, pa tražim izlaz. Brate. Kada ti si kupio? Na 60. levelu sam, ne znam gdje je izlaz. Vi kriperko, aj sad će nam... Ubit će me kriperko, ja mislim. Da, umrit će. Alo, kriperko. To je to, Monster Hunter. Ne redi, ja idem ovako napolje. Pa tako znam da će mi pasti nešto na glavu. Čut, evo ga zeka. Tamo za tebe i mene, ima 2. What? Već izlaz. Ja već izašao. Ladno si se ubio. A sad imam pun HP, idem. Šta umras? A znam gdje sam izgubio stvari, idem brzo. Ne, ide jedan lik, po stvari. Aj, požuri. Samo da nađem tamo gdje sam ih bacio. Mislim gdje su mi spali, mislim ih bacio. Evo vam, ovdje je zeka. Dobro, ja se vraćam nazad kući. Dobro, super, našao sam. A ja sam našao kuću. Evo ga. To. Sve sam našao. Ja sam se vratio nazad ku čestovoni kući. Dobro. Ti se vrati tamo i čuvaj. Imamo 2 pećnice sad. Pošto ja imam pun HP, daću tebe napuniti, možeš? Aha. Šta, na Čakiša nije s nama u timu, a? Malo koga briga. Pa onda ću promijenim znakom da ne bude... A nije s nama, mani ga, nemoj da menjaš i onako će da bude lagano. Evo, već sam počeo da menjam neko. Evo, jedan sam promijenio, idemo na drugi. Evo te, Steks. Bez. Dođi gore. Ja idem da menjam znakom. Ti menjaj tamo, idem ja gore. Petar, programe. Ljudi, IP će biti dole, ja ne znam. Ljudi, ovo je naš cica. Pa ne može, to je vanila, brate. Znam. Pa ne, možda je ugasio ovaj klišu, ja ću ostaviti IP. Vidjet ćemo. Šta je napisao? Ljudi, ovo je cica. Naš krok reka.
Evo ti mjesto, drži. Naš krok reka, sad ću samo da odem po znak. Naš krok reka 1.8 verzija. Boje da su se... Znaš što radim, brate? Ovo je najbolje mjesto ikad. Znaš li što grade da ovo? Da. Ja ih gadim iz grudu. Kaj pa trrrr. Stack shit. Ali to sve, da? Ajde sad dok ja se dovučem do kuće. Ajde ljudi, sad je to za ovu epizodu ljudi. U sljedećoj epizodi će biti na Stacksovom kanalu. Jo, pogodio! Dobro se nisam uvidio. I to je to za ovu epizodu. Vidimo sljedeće i pozdrav!